Omiljeni pop vokal u regionu Nina Badrić i Vlado Georgijev održat će dva koncerta 13. i 14. decembra. Da, ovo je njihov prvi zajednički nastup u Beogradu i kako je došlo do te saradnje i da li možemo da očekujemo, znate kako uvek kaže, očekujte neočekivano, to pitamo našu online gošću Nina Badrić na naše veliko zadovoljstvo ovog jutra sa nama. Dobro jutro, Nina. Dobro jutro, Nina. Sad već dobar dan. Dobro jutro i svima vama, očekujte neočekivano, jel? Šta ste rekli? Da, u to niko, verujem, ovog jutra ne sumnja. Spoj Nina Badrić, Vlado Georgijev i to dva dana u Beogradu. Ali Nina, pre nego što nam to kažeš, samo da još malo držimo gledalce u neizvesnosti. Vidjeli smo sad da se u Beogradu obeležava, ne znam da li si pratila, da li si možda čula, praktično takmičenje u grljanju. Ko duže može sa kim da izdrži? Šta misliš o tom? Aha, imaš li nekoga s kim bi mogla da se grliš neprestano satima? I te kako. Ne samo jednu osobu, nego više njih. Pa ti si srećna žena. Da. Znači ja danas izlazim, odlazim u grad i grliću se sa svima. Bravo. Jel si mi ti tako rekao? I misli na nas. Mnogi će biti zagrljeni 13. ali i 14. decembra u Beogradu kada budu čuli pa sve one najveće hitove, ne samo tvoje, nego i Vlada Georgijeva. Tako je, 13. i 14. u Belekspo centru. Vlado, ja imamo dva prva velika zajednička koncerta i ja se neizmjerno radujem zbog toga. Lijep spoj, kompatibilna glazba, jedinstvena nekako emocija u pjesmama koje nudimo i Vlado. Ja tako da mislim, odnosno znam da će koncerti biti zapamćeni. Znaš šta ću samo da te zamolim, mnogo si ti lepa žena i svi su presrećni što se uključuš u naš program, ali nemoj sebi da otkinula si glavu sebi, tako, malo se vrati u kadar. U prevodu kadriraj se, Nina, ali da to kažem na najlepši mogući način. Jel to sunce u Zagrebu? Si u Zagrebu? Izvini, vidim za tebe. Pa evo, sad je nešto granulo sunce, čim si se ti javio, danio si mi sunce. Eto, vidiš. Treba da dođeš ovde. Grlit ćemo se u stvari 12. i 13. odnosno 13. i 14. Grlit ćemo se, ali ako bude kiše, nećemo. Stvarno? Zbog sunca, dobro. Vreme radi sa mene, ajde da tako to gledamo. Što ste izgleda tiče, kad već to pominjemo, i evo, Marijana i ja smo to jutro spričali, da li ona hrvatska Monika Bellucci, Jennifer Lopez, šta ti misliš? Nemoj, molim te, ja sam Nina i jednostavno takve usporedbe ne dam ni gode, to su preljepe žene i ne znam, evo, ja im se divim pola svog života. Da, ma jedna je Nina. Kad te vidim, ponovo ću te morati poljubiti već drugi put zbog ovoga. Biće lepo. Da, moramo se vidjeti. To će biti. Ček se malo nekom, vidiš, sad me svi zovu, oprosti. Sad te svi zovu, jel vidiš? Vidiš, Nina, odmah su zavidni. Čim smo najavili... Dakle, svi žive me zovu za karte, imaš li karta? 13. imaš li karte 14. Pa ja nema. Šta im kažeš, ljudi, kupite, pa mislim, mora to da se plati, jel tako? Pa ne, nego jednostavno pred takve velike koncerte ovih ljudi počinju zvati daj mi karte, imaš karata, međutim ove koncerti neće biti veliki onaj kapacitet ljudi, tako da ljudi su se odavno pobrinuli za svoje karte. Ostalo ih još, mislim, malo i za 13. ili za 14. ne znam, ali kogod želi ići neka danas sutra potraži svoju kartu. Da. Nina, mnogi će zapravo reći da ovo i nije vaš prvi, da kažemo, zajednički nastup. Na jednom od njegovih koncerata ti si se onako spontano iz publike pridružila. Je li to ta energija koja se tada osetila na sceni pa ste pomislili, e čoveč, ajde da napravimo koncert? Vidiš kako publika reaguje? Ma ne, mislim, publika je tada u Herceg Novom reagirala fantastično i ljudima se nekako oduvijek, kad bi mi napravili recimo anketu na mojoj službenoj Facebook stranici s kojim pjevačem bi mene ljudi željeli, moja publika, čuti i vidjeti u duetu, onda je vječito bio odgovor među prvo tri mojih kolega je bio Georgijev. Tako da negdje odavno ljudi bi rado nas spojili u nekom duetu, tako da drago mi je da su se konačno dogodile te neke želje mojih fanova da ćemo čuti sa Vladom na zajedničnim koncertima.
A reci ti nama, Nina, šta ti pamtiš? Evo mi gledamo spot u pozadini i slušamo komentare. Ništa. Eh, sad. Ajde, ajde. Otkri. Ništa. Ja ti imam pamćenje zlatne ribice. Šta Ma si nemoguć. Me pita ono? Ma nemoguće. Ništa ja ne pamtim. Ništa ne pamtiš. Dobro, ajde reci mi trenutno... Znači ono, ne, ja ne pamtim pa ne vratim. A, dobro. Viš, to nije, to nije uopšte loše, ali možda će neki pomisliti da mogu lakše da te povrede ako im tako ne vratiš. Znaš, to ti je mač sa dve oštrice sad što si rekla. Svaka čast, da. Vidiš, razmisliću o tome. Razmisli. Reci mi, molim te, kako je u Zagrebu sa koronom? Mi u Beogradu nekako idemo ka boljem. Mislim, pada broj zaraženih. Kod vas su bili protesti pre dve nedelje. Zaista bile su nemile scene. Jel se to sad malo smirilo? Pa ne znam šta bi ti rekla, ajmo radi o suncu, o ovom lijepom suncu koje je granulo barem na ono 10 minuta, ne mogu više ovu temu. Da. Dobro, ne, dobro. Ne mogu stvarno. Ajmo, pričamo dvije godine, odnosno treću godinu ulazimo, pričamo konstantno o strahovima i o muci i neizvjesnosti koju prolazimo. Ajmo bar mi pričati o suncu, o leptirićima i o pjesmama. Dobro, ajmo onda o pesmi Pamtim. Novi spot, dok smo pričali, dok pričamo zapravo, imali smo priliku da vidimo taj spot. Uopšte ne sumnjam da je publika odlično odreagovala. To obično tako biva kad ti izbaciš te prelepe balade, pune emocija, ljubav na sve strane, pa makar neka bude i ona neuzvraćena, ali lepa i ona po sebi. Upravo tako, upravo tako. Ne znam, evo... Ljudi najviše vole balade u mojoj interpretaciji. To je veliki kompliment za mene. Ja mogu objaviti 5 pjesama brzih, međutim, nijedna neće postići ovaj veći uspjeh nego bilo koja balada koju pjevam. Zašto je to tako? To morate pitati publiku. Ali i ova pjesma Pamtim je izuzetno emotivna i nekako, možda čak jedna od mojih najosobnijih pjesama. I reakcije su fantastične, moram reći. Koji stih je posebno lični u ovoj pesmi? Kažeš jedna od najosobnijih pesama? Ako ti kažem, morat ću te udaći. Ne, slušaj, ti ja definitivno, meni i tebi će mnogo bolje vidjeti to grljanje i ljubljenje kad se vidimo nego razgovor. Ne, to moramo da napravimo. Ne, vas, kad ste u pitanju svega, toplo, hladno, sve. Definitivno, toplo, hladno. Zanimljiv nam je ovaj odnos. Znaš, počeli smo turbulentno, ko zna u što će da se pretvori. Jel mogu da te pitam ti sad, ako si raspoložena, odgovori mi. Pripremaš li se za novu godinu? Jel ti ta tema više prija nego korona? Počinje advent u Zagrebu. Hvala ti puno na divnom pitanju. Naravno da se pripremam za novu godinu i molim se Bogu da nam ne otkažu niti tih par nastupa koje su se uspjeli da dogoditi. 30. bih trebala biti u Budvi na Glavnom trgu, 31. na sam doček zapravo nove godine smo na Glavnom gradskom trgu u Brčkom, što mi je izuzetno zadovoljstvo i sreća ove što se uopće nešto dešava. A nadam se i vjerujem zaista da će tako i ostati. Da. Dobro, može za kraj još jedno pitanje, iako si rekla da ne pamtiš... Ma možeš još dva. Ma, dobro, neću te zadržavam, hoću da te pustim da uživaš u suncu, da se napuniš energijom, pa da kad se zagrlimo to preneseš, znaš. Da. 25 ili 26 godina si imala kada te je Kevin Costner pozvao na večeru u Monte Carlo. Kako i zbog čega? Sećaš li se bar kroz maglu? Da kako i zbog čega? Kako su ti to pitanja? Kako? Lijepo? Istraživački. Would you like to have dinner with me? Zbog čega? Zato što sam mu se sviđala. Šta sad? I dalje, to ide u, kako se kaže, pa kako me mom života. O tome ne bi, nemoj mi otvarati stare rane. Tad sam imala dečka u Zagrebu s kojim sam prekinula čim sam došla u Zagreb. Jer jedan je Kevin Costner. Jedna od mojih slavnih rečenica, onda kad me pozvao na večer, ja sam rekao, no thank you, I have a boyfriend. Čovjek me gledao, šta je zlao ovdje? Nina, svaka ti čast za energiju, 13. i 14. Ma šta svaka čast? Pa ja sam, kako se u narodu kaže, budala. Ne, ja pričam za energiju danas. To za Kevina Costnera neću uopšte da ti kopam po ranama. To pusti. To ti najbolje znaš. Nemoj, molim te. Da. To ti najbolje znaš. Nina, jel može ovako za kraj
obećaj mi da smo život ti i ja. Pa obećajem ti, evo, stvarno. Mislim, to bi vjerojatno logičnije zvučalo da je Filip rekao, Nina, ali ja, ne, to je ja jedna od mojih omiljenih pesama. Mislim, čisto dan je zagrljaja pa da ti tebe razveselim. 13. i 14. ćemo... Da. 13. i 14. ćemo da se grlimo, obećala se javno. Pustit ću ti ovaj snimak. Too late. Hvala mnogo, Nina. Hvala. Gledamo vas u Beogradu, tebi. Hvala vama, bok. Veliki pozdrav. Da.